danas mi je poslala, u stvari juče, ona meni iz Švice 100 franaka, to je 10.000 dinara, da platim benzin, auto mi je u kvaru, treba mi 400-500 evra, treba mi za stan 350, jer sam podstanar prvi put sa 51 godinom. Šta ti kažem, računao sam na neke reklame tamo u Hrvatskoj, ovo ono, lagali su mi za 100 i nešto hiljada, prevarili me, ja sam trošio, misleći, računajući na te pare, ostao sam bez dinara, ja bi ga sada, kad sam otišao kod nje, rekao da će mi barem 10-20 hiljada, 250 i 70, koliko je, ja ne znam više ni koliko je uzela, i mogu ti reći da mi je to rekla, sve može, pare i stanovi, ništa ne može, to na ulicu ideš bez dinara, i kaže da bude srećan što si tako prošao, ja kaže šta si mi uradio, i duševni bol s jednom kurvom,